Najnovija vest trenutno jeste da je nađen iscrpljen dečak za kojim tragala cela Srbija, za dečakom i devojčicom od 15 godina, maloletnicima. Kod Vukovog spomenika pronađen je dečak. Za devojčicom se i dalje traga. Dečak NN od 15 godina iz sela Miroseljci kod Lazarevca, koji je u četvrtak nestao, pronađen je jutros, dakle pre bukvalno sat vremena, u Beogradu. Potvrdio je za Kurir njegov otac Dragan. Tinejdžer je nestao sa vršnjakinjom Teodorom Milenković, za kojim se i dalje traga. Nađen je kod Vukovog spomenika, stigao je kući i iscrpljen je. Međutim, stvar je u tome da devojčica nije pronađena još uvek i da svi u Beogradu i dalje tragaju za devojčicom. Inače, maloletnici su se upoznali preko interneta, trag im se gubi od četvrtka. Pratit ćemo i dalje ovaj slučaj koji je vrlo interesantan i koji potresa celu Srbiju. A sada otvaramo novu temu. Naš gost je ekskluzivno Mile Dragić. Mile, dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro. Naravno, pukovnik Goran Jevtović, dobro jutro. Dobro jutro. General Lazarević, generale, da li se čujemo? Čujemo se. Odlično, možemo da radimo onda. Mile Dragić, kao ugledni vojni privrednik za vreme NATO agresije, svojim mamcima i vojnim kamuflažama nadmudrio je NATO bombardere te spasao srpsku vojsku. Je li dovoljno dobra najava? Hvala najlepše na ovim divnim rečima. To je nešto na čega sam ja i svi zaposleni firmi proizvodnje Mile Dragić najviše ponosni. A i Srbija je ponosna na to. Hvala vam i na tome. Ja bih hteo da kažem samo evo mali kratki istorijat i da upoznam naše gledalce, pošto su sad, da kažem, već i mlađe generacije koje manje znaju za firmu, ali ovako, 1985. daleke već otvorili sam firmu, malu zanatsku radionicu, koja je radila do 90. 90. godine, kako su počeli da izbijaju nemili događaji na našim prostorima i bavio sam se judom, aktivno sam trenirao judo i svi moji drugari su bili komandanti specijalnih jedinica na položajima u elitnim jedinicama Vojske Srbije, ondašnje Jugoslavije, da kažemo. I tad sam uočio da je veliki nedostatak savremene vojne opreme. I tako sam se slučajno našao jednom prilikom sa prijateljem kod načelnika generalštaba, u ono vreme je bio Života Panić i u toku razgovora dolazi pukovnik gospodin Jevtović, će se možda seti pukovnika Pantovića iz vojne policije, da, gde je pukovnik tražio da se uveze oprema iz Amerike. I general pogleda ono i kaže, pogledajte na šta mi dajemo pola miliona dolara u ono vreme, na opremu za opasače, panciri, za to sve. Ja kažem, gospodine generale, ja to mogu da pravim. Pita on, imaš firmu? Kaže, imam firmu. Kaže, pukovniče, sklopite ugovor sa gospodinom. Pukovnik se namrštio, pa gospodine generale, to rade Amerikanci, to rade ozbiljne firme. Pita, možeš? Ja kažem, mogu. I tad smo mi napravili, tako je krenula naša saradnja, napravili smo opasače, futrole, po pet puta nižoj ceni. Ti opasači, mislim, da su i dan danas upotrebe, od 30 godina, još u vojsci. Nakon toga smo krenuli da radimo, da kažemo, meku balistiku, pancire, razne, zatim tvrdu balistiku, pancirne ploče i u to vreme je Srbija bila pod embargom. Vojska nije mogla da uzima gotove proizvode. Mi smo uvozili repromaterijal, pravili ovde i to je bio vrlo visok kvalitet, da kažemo, koji nije ni po čemu zaostajao za svetskim, čak što više bio prilagođen našim uslovima, tako da mogu da kažem da je bio i bolje. U tim ratnim dejstvima mnogo, mnogo života je sačuvano, kao što je gospodin Lazarević rekao. Posle toga krećemo da razvijamo šlem. Imali smo metalni šlem koji, da vam kažem, štitio je samo od kamena. Nije štitio ni od jednog zrna. I koji je, da kažem, mnogo života sačuvano. Napravili smo našom tehnologijom, smo napravili... Da, to treba naglasiti da isključivo vašom pameću i vašim sposobnostima unapređen tehnološki proces na najvišem svetskom nivou. Ja bih hteo da kažem, ja sam doktor tehničkih nauka i tehnologija za izradu šlema je moja, ali ne bih ja mogao sam da nisam imao kvalitetne ljude i u firmi proizvodnje Mile Dragić, kvalitetne inženjere koji su sve to uobličili, kvalitetne saradnike koji su to napravili. I napravili smo jednu celinu izuzetnih, da kažemo, kvalitetnih ljudi gde smo pravili sam svetski vrh proizvode i osvajali smo proizvode. Uvek firma, od prvog dana bi se trudila firma da vrši substituciju uvoza. Znači da ne pravimo ono što već se pravi u Srbiji, nego ono što se nije pravilo da osvajamo i da državu sačuvamo od izvoza deviza. Tu smo
da kažemo, posle šlemova smo napravili odelo za atomsko-biološko-hemijsku zaštitu. To je odelo koje je omogućavalo borcu, vojniku, da boravi u kontaminiranom području i više sati, da kažemo, 12 sati je mogo da slobodno da radi, a telo je disalo. U stare uniforme su bile najlonske, gde posle 20 minuta čovjek se oznoji, bude sav mokar, mora da izađe iz kontaminiranog područja, da bi mogao jednostavno da funkcioniše. Da. A kako su napravljeni ti manci o kojima sam govorila u ovoj najavi? To je ono što najviše interesuje naše gledalce. Ja sam baš pričala sa Gutom. Kako je to funkcionisalo kada je došlo bombardovanje? Pa, evo sad bih vam, sad ću da vam kažem to. 1999. godine firma je bila, da kažemo, uspuno razvijena firma. Pripremali smo se za to jer sam znao čemu, gde to sve vodi. Kako je izbio da kažemo, NATO agresija na Srbiju. Prvo, da vam kažem, osmatrao sam kako neprijatelj deluje po nama. Oni su leteli iz Viđačke avion u dva je leta, posle sat vremena, sat i 15 minuta su krenuli bombardovanje. Oni su prvo osmatrali, tražili su naše ciljeve. Kako su, oni su imali sat vremena u realnom vremenu da uoče naše ciljeve. Kako su oni? Oni su prvo gledali termalnu kameru, zatim su gledali radarsku, infracrvenu, pa vizualno šta vide. Davali su koordinate avijaciji i to je sve bilo. Da bismo predupredili njih, znači znao sam kako razmišljaju, morali smo da napravimo sredstva. Tad smo osvojili, pazite, osvojili smo u vrlo kratkom, pod bombama, pod agresijom smo osvojili razvoj maskirnih mreža. Naše maskirne mreže, koje nije bilo sredstvo u Vojsci Srbije, imalo je vizuelnu, infracrvenu, radarsku i termalnu zaštitu. Znači, kompletno smo sve pokrili aspekte izviđanja. Drugim rečima, sva borbena sredstva pokrivena vašim maskirnim mrežama bila su apsolutno zaštićena od svih mogućih načina i sredstava izviđanja. Nijedno sredstvo, da. Baš ste lepo, fino rekli ovo. Nijedno sredstvo koje smo mi zaštitili nije bilo pogođeno. A, moram sad da kažem, toliko je prošlo, može da se zna, vojska je držala gorivo u tankerima. Fosilna goriva imaju osobinu da se razgrađaju i da oslobađaju toplotu energiju, koja je vrlo lako uočiti termalnim mamcima. Mi smo napravili maskirne mreže koje su ih zaštitili, nijedno sredstvo, i te ogromne tankere koje je avijacija non-stop tražila da bi uništila gorive. Gađali su prazne rezervare. Nije pogođeno, jer su vojska, prvo bih rekao, vojska svojom sposobnošću je odradila to, ali ne bi mogla da odradi da nisu imali sredstva, a mi smo ta sredstva napravili. I sad da vam kažem odmah, evo sad dotakao bi se ove teme mamaca. Da. Kako je to bilo? Mi smo sakrili sredstva, ali svi su znali da sredstva postoje. I oni bi ih tražili dok ne bi našli. Da bih skrenuo pažnju neprijatelja da ne traži naša sredstva maskirana. Nego da su ih navodno našli. Ponudili smo im lažne mete. E sad, da vam ispričam interesantan i događaj za te lažne mete. Napravio sam, teo sam da testiram, ali nisam smeo da sam, samovoljno da postavim ih, da bih testirao, jer možda vojska, trupe su bile i oko Zrenjanina gde mi je bila fabrika, da dođu slučajno tu pa da nastranjaju nedužni ljudi. Komandant teritorijalne odbrane nikako nije dozvoljavao da ja to testiram i tačno se sećam sad utorak popodne dolazi pukovnik Savić koji je radio na protivvazdušnim sistemima Neva, dolazi u firmu i moli za pancire. I kaže mi doslovce ovako, radili su dve raketa HARM je izbačena koja na 150 metara eksplodira i ko sačmom potrefi naše ove sisteme protivvazdušne odbrane. Kaže, sve zavisi od sreće. Jedni nisu imali sreće, nastradali su svi od šrapnela, a jednom je samo kako je gledao kroz ovaj uređaj, prošla, okreznula mu leđa. I moli me, mile, daj nam za posadu pancire, ne možemo sad da izdejstvujemo dozvole, da ide preko onoga, sve slabe komunikacije, bile to. Naravno da sam im dao i rekao sam im, evo vam ove pancire. I ne samo njima, moram i to da kažem, da iz firme nije bilo ni jedan pripadnik oružanih snaga Srbije koji je došao i rekao, idem
na bojište da i tražio, nemam pancir, da mu nismo dali. Molili smo da se vrati kad prođe NATO agresija, nijedan nije vraćen, ali nema veze. Nadam se da smo sačuvali živote. I šta se desilo sa pukovnikom Savićem? Njemu sam dao to i rekao sam mu, izvolite ove naše lažne mamce, ja bih rekao, lažne mete. Kažem, sakrićete se ovde, ali stavite ove memce i ja vam pokažem raspored kako mislim da bi to trebalo i na kojom rastojanju. To je bilo utorak popodne. U četvrtak ujutru dolaze cela posada sa Neve, prašnjavi ovako, kaže, nismo spavali celu noć smo radili, radari su nam bili uključeni, sad sam se naježio, uključeni su nam bili radari, oni su nas gađali. Ostali smo živi, samo zahvaljujući tvojim lažnim metama. I nakon toga, oni su prijavili to, upravo inženjerija je bila taktički nosioc za opremanje tim sredstvima, oni poručuju od nas, mogu da pričam ako imamo vremena kako je došlo do ugovaranja tih sredstava i svega toga, ta sredstva sam prodavao za 210 dinara. Onda je to bilo 7 maraka ili sadašnjih 3,5 evra. To jedno sredstvo je. Nijedna raketa koja je pogodila to sredstvo nije bila ispod 100.000 dolara. Nijedna. I kao što je rekao... 100.000 dolara naspram 210. Dinara. 3,5. I sad da vam kažem... General Lazarević je rekao, isporučili smo 3.500. Od tih 3.500... Ljudi su i na terenu dobijali su, odnosno, skopirali, pravili su, kada je uništeno. Plus tog, kad pogodi raketa, oni se razlete. Pa bila je vod vojnika koji je tražio i skupljao te i ponovo, znači neki su možda i više puta korišćeni. I više puta korišćeni. 2.500 je pogođeno. Da, 2.500 je, kao što je rekao general Lazarević, je uništeno. To je 2.500 tenkova, 2.500 kamiona, oklopnih transportera. I više od 15.000 ljudi, vojnika. Sačuvano. To je ogromna, ogromna, da kažemo, sačuvana i imovina i ljudski život. Zahvaljujući vama i vašim... Da, Guto, imamo i generala Lazarevića na Skype-u, da uključimo i njegov razgovor, nastavljamo i dalje ovu našu priču. Generale, dobro jutro, kako ste? Dobro jutro, generale. Hvala na pitanje, dobro je. Da, vi ste onako, na vreme ste ustali i kao pravi general čekate ovde za uključenje. Guto, imaš pitanje? Pa hteo sam samo da zamolim gospodina generala da nam kaže njegova iskustva vezana za situacije koje su se dešavale na terenu. Da vidimo da li Mile priča istinu. Meni je drago da smo u prilici da jutro za danas razgovaramo i pokušavamo da na jedan drugi način osvetlimo našu epopeju, epopeju odbrane zemlje od NATO agresije. Sa onih strana da objasnimo koje su do sad i u ratu bile manje vidljive, ali ne i manje efikasne. Evo, zadovoljstvo mi je da sve vas pozdravim, posebno Mileta, ja ga tako zovem, jer smo stari poznici i Jevcu. Ono što je firma Mile Dragić u odbrani zemlje radila za pripadnike Prištinskog korpusa, govorim konkretno, koji su bili na strategijskom težištu odbrane zemlje, to je jednostavno podvig nad podvizima i ja u ime svih 80.000 boraca NATO Prištinskog korpusa izražavam zahvalnost za spasavanje života pripadnika Prištinskog korpusa. Ja ću se nadovezati praktično na ovo što je do sada gospodin Dragić govorio. Široka je paleta proizvodnje i artikala i svega onoga što je iz namenske industrije. Dragić je deo namenske industrije naše zemlje bio. Nadam se da će, ako nije sada, da će u buduće biti. Generale, šta je ono što ste vi najviše koristili, što je vama najviše, da kažem, značilo kao vojsci 99. godine? Da budemo konkretni, pošto i vreme nam... A šta je značilo? Značilo je ono što, u stvari, sam NATO agresor posle rata priznaje, da je našu vojsku
kako kaže srpsku, na košku spasila taktika, to je više nije taktika, već doktrina 4M. Maskiranje, manevar, mobilnost i moral. Dakle, ovo je ta taktika, operativno, strategijsko maskiranje, ne samo objekata, ne samo taktičkih ciljeva, nego uopšte i maskiranje manevra i namere naše. Ovo su konkretni primjeri kako je ta naša doktrina vojna, maskiranja naših snaga uz pomoć onih koji su imali i opredeljenje, imali su i umeće i znanje da pomažu svoj narod i svoju vojsku. Dakle, to je priznanje NATO pakta. Ja sam saglasan sa tom ocenom. Normalno da u toj njihovoj oceni nedostaje, pored tih velikih 4M slova, nedostaju najmanje još dva slova O i jedno K, a to je osposobljenost naše vojske, opremljenost naše vojske, obezbeđenje, prevećećevo i komandovanje. Bez čitavog tog kompleta ne bismo imali najvišu moguću, ko se zove ili se zvalo nekad vojsi, vrhunsku borbenu gotovost. Generale, nastavljamo, samo da čujemo, Mile, vi ste želeli nešto da dodate, izvolite, gospodin Dragić. Ja bih se pozdravio, generale, zahvalio mi se puno da kažem. To je legenda i za naše gledalce, kad su me pitali jedan put o generalu, ja sam rekao, to je naš Stepa Stepanović, ovoga vremena, on je general Pavković, za mene. Ali, evo... Pa za sve nas. Hvala vam. Hvala. Dobro, a da se vratimo na tu 99. i ono što je meni još interesantnije, šta se događa posle, kada dolazi DOS na vlast? Pa, evo... Dakle, hoću o svemu da pričamo. Ako možemo, otvoriti, gospodin Dragić, ili možemo? Ma, apsolutno, apsolutno. Ja nemam čega da se stidim i... Da kažem, zato drugi. Ja ću da otvorim temu i da ispričam sve. Sam nešto mrzim nekoga i da reću loše stvari. Nešto mrzim nekoga, nego što želim da se to ne ponovi. Što želim da izvučemo iskustvo, da krenemo pravim stopama, a ne pogrešnim. I evo, kao što ste rekli, kao što je general Lazarević potvrdio, i kao što su činjenice govore sve, je herojska firma, zaposleni, tokom NATO agresije, tad je bilo zamračeni, gradovi su bili. Mi smo radili pod generatorima, u zamračenim. Dan, noć se radilo. Svaki dan je, da kažemo, po šleper do dva robe izlazio iz naše firme. Od maskirnih mreža, pancira, ploča, svega. Svega je izlazilo za potrebe vojske. Vojni kamioni su dolazili dan unapred. Ja kažem, sklonite gde da vas sakrijem. Nekada mi ne izgubimo red, da neko ne teči pre nas. Samo da uzmemo. Takva je bila jagma za opremu i toliki je bio nedostatak opreme. Ljudi su izgarali. Ja sam 2-3 sata noću otišao da spavam sa ljudima pored mašine. Ne do Bog da ih neko pogodi. Ja sebi ne bi oprostio da mi neko kaže, ej, žrtvovao si živote. Rekao sam, i ja sam tu, pa sad kako zatrefi, šta da radimo tu? Tako je to bilo. To je po meni herojska firma, herojski ljudi koji nisu zaslužili ovakav tretman. I mislim da ni narod nije zaslužio, a i politika, ako se bude tako odnosila prema svojim firmama, koji u najtežim trenucima daju im najviše, nećemo daleko dogurati. Hteo bih da kažem još i ovo, samo da vidite da to nije dolazilo od napolje, nego iznutra od naših ljudi. Posle 99. dolazi visoka delegacija, američka, NATO delegacija, dolaze dva pukovnika, dva generala iz inženjerije, iz Nemačke. Sam krem njihovog društva dolazi u firmu. Ali pre toga bih rekao, zahvaljujući Westy Clarka, koji je bio glavno komandajući NATO operacija te 99. kada je srpska vojska počela da se povlači iz Kosova, oni su navodno odneli pobedu. I uvek posle rata generali se odlikuju. On je smenjen. Nije odlikovan, nije unapređen, nego je smenjen. On se pravdao, jer je dao izjavu da je 80% vojne tehnike srpske vojske uništeno. Kad je srpska vojska počela da se izvlači, novinari strani su se ismijavali koliko su tek imali ako je ovo samo 20%. Nisu mogli da nađu ni jedno pogođeno sredstvo. On se vadio, jer govorio je doslovce njegove reči. Nije lako leteti 800 km na sat i 5000 metara iznad.
i osmatrati. Kaže, mada smo imali najbolje sredstva za osmatranje, ali Srbi su takve lažne mete imali da to nije viđeno u istoriji. I onda dolazi... Ili Mile Dragić. Ja bih rekao, srpska pamet. I onda dolazi, izvinite samo, i onda dolazi ta NATO delegacija u firmu posle 99. da vidi o čemu je tu reč, o čemu se tu radi. Kad su videli, ono, ja sam im malo i pokazao, kad su videli to, šef te delegacije prilazi meni i pita me, doslovce, vam prevodim se ovako, kako pevam? Ja kažem, ne pevam baš nikako, ono. A kaže, a kako slikaš? Pa ja kažem, slikam, ali nisam nikada, ono, nemam vremena za to, ali onako malo, onako nisam loš. Kažem, slušaj, ti si za nas Leonardo da Vinci. Niko u istoriji NATO pakta nije ih tako prevario kao srpska vojska. To da se zna. I onda, od neprijatelja doživljavate priznanje, a od domaćih ljudi, koji bi trebali da budu zahvalni, da čuvaju, da neguju tako čedo koje imaju, koje je toliko dalo, doživljavate progon. A to je uvek tako u Srbiji. Doživljavamo iscenirane. Oni koji vrede, prođu, moraju da prođu montirane glugoce procese. Montirane, montirane procese. Mm-hmm. E to je po meni strašno. E, gledajući ono, gospodine Dragiću, izvinite, ali gledajući, dobro. Ja sam pratio to i sećam se jako dobro tih Cila i Haridba koje ste vi prolazili u to vreme. To je jako podsjećao na onaj Kafkin proces, na onaj montirani proces kada ga terete, a ne znaju uopšte zašto ga terete. Nego na sreću ipak taj proces je završen, naravno, prema definitivnoj odluci suda, vi ste svega oslobođeni, što ukazuje da je to sve bilo montirano. Da vam kažem, prolazimo. Posle toga, evo, mogu da kažem, 2003. naša firma, kad se otvorila granica, kad smo počeli da izvozimo našu opremu, ceo svet je čuo za našu opremu. Pazite, svetske novine su posle prenosile tu aferu i sve to. Mi smo bili četvrti izvoznici u ono vreme. Ispred nas NIS, Elektroprivreda, Sartid, pa onda proizvodnja Mile Dragić u Srbiji. Prva privatna firma. Ovo su sve državni giganti. Mi smo bili izvoznici. I onda se obrušava politika. Mislim, to je bilo protivpravno. Ne možemo da učestvujemo na tenderima. Ne možemo da... A ko je vama to... Ko je vama udario rampu tu? Pa, tada je bila... Ja sam to je afera Pancir, jel tako pričamo o tome? Ja, da kažem, o toj aferi Pancir se toliko puno pričalo, mm-hmm. da mislim da je već i našim gledalcima i meni već muka, ali bi samo to napomenuo par reči. Kažem, ja sam dokazao na sudu da je ta afera Pancir nastala zato što je Dinkić teo da uzme vojnu imovinu to je, sa Miškovićem, koja je tada procenjena u nekim novinama na 20 milijardi dolara. I on se zakačio sa ministrom Prvoslavom Davnici, koji je branio tu imovinu i tu je nastao kuršus između njih, a mene su uključili kao povod i još da bi iskoristili... Nije samo tako, da bi iskoristili, da bi uzeli posao moje firme. Zaustavljaju se poslovi, ne mogu da učestvujem na tenderima. Imali smo tada, da kažemo, preko 1000, ima vremena kad sam imao preko 1000 zaposlenih. Tim radnicima sam morao da otpuštam, morao sam da plaćam otpremnine. Ogromni, ogromni su gubici, ali tako herojskoj firmi, koja je toliko dala 99. 5 godina posle toga da se tako ponaša. Ljudi, ako se tako vodi politika, to ne može da bude dobro. Zatim je nastavljeno, da kažemo, i sa Žutim, i sa, kad je bio ministar Šutanović, na vašoj televiziji sam iznosio dokaze protiv njega, gde su mi 150 miliona dolara posla bili uzeli. To su sve dešavanja do dana današnje. Da evo mogu da vam kažem, 2016. pancire koje smo mi pravili, tu je bio za policiju, daju da se repariraju stranoj firmi. Možete zamisliti, to budžet, policija i vojska su budžetske organizacije Republike Srbije. Oni žive od budžeta. Budžet pune firme koje vojska i policija, budžetske organizacije imaju obavezu da vraćaju tim firmama posao. Ništa nisu vratili, oni daju da se izveze. Pazite, to poniženje, to vam govori, nemojte da radite. Ja bi davno prestao da radim, ali imam zaposlene ljude. To su porodice koje žive. I ja, ko pojedinac, više vodim računa o tim porodicama nego država. Kako vodi država kada daje posao stranoj firmi? Strana firma, za te pancire, samo da vam kažem, to je 8000 pancira bilo za repariranje. Mislim da su došli uništeni. Testirani su na Institutu bezbednosti i negativni testovi su prošli. Bili su slabije vraćeni, lošiji su nego što su otišli. To je, ali
sa tim poslom mi smo mogli da živimo godinu dve dana. I dan danas, evo, mogu vam reći odmah i šta se dešava sa vojskom. Prvo, ne dobijamo posao sad za vojsku. Drugo, dali smo sredstva za komisijonu prodaju, za komisijonu kupovinu. Znači, sredstva su vojna sredstva, stoje kod vojske. Tražili su nam pare unapred. Piše ugovoru, ako ne povučemo sredstva, iz pirotskog razloga vraćaju nam pare. 5 godina neće da nam vrate pare. 50 miliona za našu malu firmu nisu mala sredstva. To radi gospodin Nenad Miloradović. Da vam kažem, koji je protivpravno izvršio izmenu pravilnika o opremanju vojske Srbije, mimo standardne procedure i saglasnosti načelnika generalštaba. Tako da je u ovoj kategoriji urgentnog opremanja i da on predlaže urgentne programe opremanja vojske. Zatim unio je upravnik da program razvoja i opremanja koje predlaže načelnik generalštaba vojske Srbije da mora imati njegovu saglasnost, što je, da kažemo, pravno nasilje. Ovo je suprotno zakon o vojsci Srbije gde stoji da način graštava predlaže plan razvoja i upremanje, a usvaja ga ministar na njegovom inicijativu. Gospodine Dragiću, da li mislite da je neko sa Zapada imao nešto protiv vas kada je cijela ova afera Pancir bila krenula i kada je vaš sukob sa Dinkićem uzeo maha i kada je to bio medijski vrlo atraktivan slučaj? Jel ste vi nekome smetali van naše zemlje ili mislite da je to ide odavde? Ja sam siguran. Rigidno sam vam ova delegacija što mi je rekla da sam za njih, oni su me cenili i protivnik ceni kvalitetnog protivnika. Od njih to nije došlo. Nažalost, to je došlo odavde, to je došlo što je tada u novinama, pogledajte one datume, 20 milijardi vojna imovina, to je trebalo da se raskrmči, kako je rekao. Dinkić je tad bio ministar finansija, ali iz G17 ministar Prvoslav Davinić isto bio iz njegovog političke stranke i on je rekao to je pod našim patronaštvom i tu mi radimo šta mi hoćemo. Što u prevodu na naški rečeno možemo mi da uzimamo i da prodajemo kome hoćemo. I da krčne. Čekaj, vi ste smetali, samo da mi objasnite, zašto ste vi onda njima smetali? Što, da radite dobro svoj posao? Nisam razumela priču. Zašto ste smetali mlađom Dinkiću? Pa... Jel on imao nalog da vas sruši, odnosno da vam... Samo inicijativno. Da vam uništi firmu ili šta? Pa dobre zadatke. Dobro, hoću da čujem, pitam gospodina Dragića. Mene to interesuje, ja nemam pojma ništa o ovom slučaju. Evo vi mi kažete. Evo, sad da vam kažem. Velika vrednost imovine. Bili su tenderi na kojima ja nisam teo da učestvujem, da ih nameštam. Mišković i drugi ljudi su svašta radili u to vreme. To sam i rekao. Zinuli mi je i za moj posao. Da ne pričam. Ja sam bio uvoznik RSK MIG-a. Platio sam. Sad su vidim da su stigli ovi avioni. Ja sam bio zastupnik za RSK MIG. Platio sam defektažu o mom trošku. Defektaža po avionu košta oko 100.000 dolara. U ono vreme su ogromna sredstva bila. Nisam platio preko... Veza je prošlo tako to, ali sam im platio boravak, platio dolazak. Oni su bili, izvršili su defektažu. Ponudio sam da se avioni, tada evo mogu i to da vam pričam, to je sve bilo, da se, ne znam po kojoj su vrednosti ovi avioni, avioni prošli, ali tada u to vreme smo mogli da imamo za 40 miliona 9 aviona MiG-29 M2-90. A mislim da je sad jedan... Da je jedan košta više od tog. To sam sve nudio vojsci. Oni su faktički hteli da preuzmu vaš biznis, jer ste se vi dobro ugnezdili, da se izrazim narodski, da pojasnim situaciju. Krenuli ste dobro, startao vam je biznis dobro, dobro ste krenuli. Oni su hteli vama da preuzmu vaše tržište. Ja sam me dobro razumela. Tako je. Dobro. Ja volim to direktno da vas pitam i da dobijem odgovor, koji je meni razumljiv, a ne da uobličavamo pa da se ništa ne kaže. A lepo je to obrazložili. Ali lepo ste obrazložili. Vidim da to interesuje gledalce, vidim po trenutnoj gledanosti koliko smo praćeni. Ljude interesuje ta vaša priča, samo da znate. Evo, pratim ja sve. Evo da vam kažem, ne znam još koliko imamo vremena. Imate, gospodine Dragiću, koliko bude trebalo. Važi. Evo li, gospodin Jeftović, mi dozvolite... ili ako vi imate da dodate ovdje... Dodaću, ali završite me. Završite. Ja ovog ovog strateškog dela. Teo sam samo da vam kažem, pokazao sam kad je bilo najteže, u najtežim trenucima, to je kada je država u ratu, to su najteži trenuci, tad se pokazuju, da kažem, one... Patriote. Patriote. Kakva je firma bila? Koliko smo nesebično davali sebe? Da vam kažem još nešto, 99. vojska nije plaćala. Tad sam sve uzimao na kredit. Nije se znalo ko će pobediti i da li će vojska posle izaći neokrnjena i država ili ćemo proći kao Irak pa da nema ništa. Sve sam radio. Da li ćete ikada naplatiti svoje troškove? Nikad se pitalo nije.
Rekao sam vam, nijedan nije došao kod nas da je tražio pancir, rekao idem u rat, da mu nisam dao, poklonio. To vojska, to ljudi znaju iz vojske, ali su došli političari, kao sada ovaj Miloradović koji je uzurpirao financije, sve u vojsci, protivpravno, koji radi šta hoće, koji neće da me vrati moje pare, to je otimačina. Jeste. To su mafijaški metodi. I da vam kažem, čega se ja plašim, sa takvim postupkom, tu nema borca. I još nešto, evo sad sam se setio, gledao sam juče vežbu našu. Vojnu vežbu. U redu. Impozantna tehnika, vatrena moć, obučenost ljudi na perfektnom nivou. Ali, dao bih ogromnu zamerku. Prvo, savremeno ratovanje. Moram da se vratim sad. Savremeno ratovanje. Imali smo sad rat na Gornom Karabahu. Jermenska armija, moćnija tehnički nego naša armija, moćnija, doživjela je poraz. Kako? Zbog dronova i zbog pogađanja. I zato što, kako je rekao general Razarević, nisu upotrebljavali 4N. Nisu imali maskiranje, nisu imali manevar. To je. Nije lako se sakriti, odmah da vam kažem, od drona, ali se može. Može se raditi na to. I oni su, S-300 su im pogodili. S-300 je uništen jermenske armije sa dronom. Mi nemamo S-300, oni su imali. Naš tank na ovoj vežbi, nijedan nije imao mobilno maskiranje. Šta bi to bilo? To bi bili glineni golubovi. A sad vama kažem, 99. godine smo našoj firmi, razvili smo mobilno maskiranje za tankove. 99. pod NATO bombama. TOC, tehnički opitni centar, je ispitao to. Pod bombama su radili, tank je radio, ispitali su ga. I provereno je, dokazam to. Zbog raznih sredstava to nije uvelo. I tu se stalo. Da nisu zaustavili firmu, naša vojska bi sad imala mobilno maskiranje. Teo bih da kažem još nešto što... Evo da samo se vidi o kakvoj firmi je reč. Ište, gospodin Dajić. Pre možda više od godinu dana ili oko godinu dana, dignute su naše specijalne jedinice. Da neću da ih imenem koje je i stavljene su na granicu. Znao sam kakvu opremu imaju. Znao sam kako se uništavaju takve jedinice. Znao sam naš neprijatelj potencijalni. Koja sredstva ima. Kumio sam, molio sam i vrhovnog komandanta predsednika da dođem kod njega. Da li ima državnih poslova važnih i nemam pojma. Niko me nije kontaktirao da mi barem kaže nešto. Nema veze. Teškom mukom sam otišao kod ovoga Miloradovića, za koga imam ništa dobro ne mogu da kažem, koji me uzima pljačka, koji, mogu da kažem, spušta na... uništava našu vojsku. Otišao sam kod njega, njemu sam predočio. On mi kaže ovako, svi sine, sad smo kupili 3 seta uniforme od Jumka, ne mogu to. Ja pitam, je li imaju termalnu zaštitu? Kaže, nema. Pa dobro, naša jedinica je tamo, da ti pokažem kako dejstvuju, neprijatelj, kako se radi. Ja mu pokažem USB, kaže daj mi taj USB, daj mi taj USB. Daću ti USB, nije nikakav problem, ali treba zaštitimo te ljude, da im damo zaštitu. Za 15 minuta, pazite, za 15 minuta ne bi jedan čovjek ostao. Strašno. To je strašno, ali da vam kažem nešto. Hoćete da kažete da su oni gledali više svoj biznis i da prave svoje dimove? Ja to ne znam šta je on radio, ali nije stručan. Nije stručan. Ratnici na bojištu. Samo malo. U našoj vojsci imamo stručnjake koji su veći stručnjaci od mene. Ja sam se izvukao sad. Koji znaju više od mene. Koji znaju, ali se ne pitaju. Zato što je on uzurpirao. A on je političar. Njega je politika dovela. Nije on iz vojske. Njega je... To je najo... A uzeo je svu vlast. Uzeo je svu... Uzeo je ovlašćenja. Ovlašćenja za J5. Za planiranje i razvoj. On je uzeo to. I on se stavio za to. A evo sad sam objasnio samo mali primer za ovih 1000 vojnika. I sad da vam kažem, još malo da završimo ovu priču. Nećemo da završimo, imamo još da trajemo odličnost. Hvala. A malo je opozicija da kažem nešto. Samo malo da završim za ovih 1000 vojnika. Kažite, gospodine. Rekao sam, mi to pravimo. Možemo najbolje da napravimo. Mogu da zaštitim te vojnike i da prođe tehnički opet centar. Ako uopšte ga nije interesu, interesu ga samo da uzme onaj flash da bi pokazao. Rekao sam u redu, nema problema, evo ti flash. I kad sam vidio da mu je više stalo da firma moja ne dobije posao, nego da ljudi budu zaštićeni, ja sam rekao, ne morate da uzmete od nas, uzmite od izraelske kompanije
da je ne reklamiram, dao sam mu ime kompanije sada. Za mesec, dva dana sam pročitao mali članak u novinom, naš vojnik postao nevidljiv, to se mislilo na tu terminu. Proverio sam sa jedinicom, rekli su mi da nisu dobili ta sredstva. Eto, samo vam kažem kako pogrešna politika uništava. I sad vas pitam, ne dao Bog da nam opet dođe ponovo neposredna ratna opasnost ili rat. Uništili ste firmu. Da li će druga firma biti? Mogu vam reći, Jumko, sigurno nema ova znanja i nema iskustva koja je. Zatim, Jumko su, pazite, evo, isti taj čovek je dao Jumku da razvija šlem. Mi smo razvili šlem. Našim sredstvima potrošili. Napravili najbolji šlem na svetu. I sada država plaća razvoj šlema ponovo. A mi imamo kapaciteta 2% naše kapacitete rade za potrebe Vojske Srbije. 2% za proizvodnju šlemova. A oni razvijaju novo. Da li je to bacanje državnih para? Da li je to nesavesno vođenje i trošenje državnih para? I šta ćemo? Zatvorit ćemo ovih 60 radnika koji imaju iskustvo ogromno. Ogromnu moć koju je NATO prevario kao ni jedne. Zašto? Jer nečija sujeta je povređena. Ja ne vidim drugi razlog. Zbog čega se to dešava? Ali kad se tako radi, neće biti dobro. Rekao bih vam još ovo, ako mi dozvoljavate. Naravno, izvolite. Malo su me ponele emocije, ipak toliko godina radite, a tako prolazite. Posle 99. 2000. 2002. 2003. došao mi je kolega koji ima mnogo manju firmu iz Irske. I ovako, kad sam mu pokazao, on ovako ispod oka gleda, koja je upala ti kašika u medija. Pitam, što? Kaže, nemoj meni da foliraš, ja imam mnogo manju firmu, pa znam kako je, ali isto radimo. I ja njemu kažem, ne, ovde političari ništa ne rade. I ja mu kažem da su mi inscenirali proces. Čovek ko maljem da je bio udaren. I rekao, kaže, slušaj, da si ti u Irskoj, 6 do 7 ljudi iz vlade bilo bi zaduženo za tvoju firmu. Ti ne bi stigao da kažeš, treba mi to. To bi već imao. U normalnim društvima i sa normalnim političarima tako prolaze firme. I Irska je, zahvaljujući takvoj politici, doživjela procvat. Oni su od 2000 do 2018. bila najperspektivnija država sa najvećim stopom rada, razvoja, najvećim platama u cijeloj Evropskoj uniji. Jer su političari tako radili. A kod nas političari, mesto da nas nagrade, ne tražim ja orden, a sami zaključite da li je firma trebala da dobije orden ili nije. Posle 15.000 ljudskih života, oni su iscenirali aferu i političari naši neće da se bave s tim, jer ništa glatko ne mogu da dobiju, normalno. Bar na sreću nema više ti političara. Pa ja sam vam rekao sad, Miloradović, evo meni je, i iznao sam vam primer, sada teže nego dok su bili žuti protiv kojih sam se otvoreno borio. Uzeli su mi posao za reparaciju mojih pancira, to je pocenjivački. To je pocenjivački. Ljudi su ostali bez posla. Mi sad živimo samo od izvoza što uspemo da radimo. A teško da izvozite ako ne radite u domaćoj državi. Ne znam da li sam bio jasan, da li sam uspeo barem malo da dočaram s kakvim problemama. Ovo je definitivno tema koja interesuje cijelu Srbiju i region, s obzirom, gospodine Dragiću, da smo trenutno u prvi pogledanosti kada je ova vaša priča u pitanju. A ja moram da kažem da je ovo bio Gutin predlog. Bravo, Gut. Naravno, ja sam uvijek za to da se patriotskim potezi i iskreni i prave patriote uvek afirmišu. A to je jedini moj motiv bio da vas molim da budete gost naše emisije. Ja nikad nije bilo da se nisam odazvao, ali da vam kažem, ja nisam čovek koji ću da hvalim nekog drugog za račun i koji ću da pričam nešto, a sutra da nam se obije. Po meni je iskrena kritika mnogo vrednija nego 1000 puta tapšanja po ovome. Ja ovo što sam rekao za našu vojsku i za naše tenkove, molim vas da me pravilno shvatite, ja sam to rekao samo s jednim jedinim ciljem, da politika odredi, da pusti struku da radi svoj posao, da ne može da dođe jedan političar takav nametnut, da uzurpira sve financije za to, da uzurpira svo opremanje u vojsci Srbije, da on bude Bog pored ljudi. I šta se dešava? Kad ljudi to vide od struke, oni odlaze, napuštaju
Zašto? Čemu? Pa demoralisani su. Demoralisani. A ljudi, to se dešava. I evo, videli smo sad na vežbi. Koji nam je bio tenk i mobilnu maskirnost? Nađite mi. Da li je iko rekao? Rekli su da imamo dronove, što je super lepo. Da li su rekli da imamo antidronovsku ometanje i zaštitu? Nisu rekli uopšte. Naša vojska to jako dobro zna. Molim vas, da ne mislite da ne znaju. To su eksperti koji skaču, ali ne mogu doći od njega. Da se probiju. Nisu to rekli. Nisu rekli za mobilnu maskirnost. A ja sam 99. Naša firma je razvila mobilnu maskirnost. Do dana današnjeg, 20 godina posle toga. Takvi ljudi nisu uspeli. Sad, pitanje je da imamo nezavisno tužioce. Krenulo bi ovo da čačkaju. Ko zna šta bi tu sve izašlo? Pa možda će početi da čačkaju. Da vam kažem, to mora prvo da se tužioci odvoje od vlade, da budu nezavisni. Tad će imati nezavisno sudstvo. I tada se neće dešavati da nam svaka tri dana izađe nova afera i da se priča, a nijedan da se ne završi. Tad će morati to da se radi. Ali te afere izbijaju za političare, znamo iz prošlosti, od Dinkića pa nadalje. Stoji za Dinkića, još stoji u fioci od 2004. gde je pokojni Vladan Batić podneo krivičnu prijavu za krađu 4,5 milijarde dolara. Stoji to sve u fioci tužilaštva. A kada je tužilaštvo pod kontrolom politike, neće da rade. Sud ne može da sudi ako nema dve strane. To je po meni ključan problem. Ja bih voleo iz ove emisije, ako može da se zvuče zaključak, da politika pusti struku i da tužilaštvo bude nezavisno. Ako sam vas ja razumeo, vama je to jedini cilj. Meni je cilj razvoj Srbije. U ovoj emisiji, ovo sve što ste rekli, da je upravo to bio vaš cilj. To mi je cilj. A ne lična promocija, niti bilo kakav lični interes. To je ono što sam ja prepoznao u vašoj priči, u vašem izlaganju. Vama mnogo hvala. Vi ste pokazali po meni veliki patriotizam, veliko rodoljublje kad ste me pozvali. Ja sam se odazvao sa velikim zadovoljstvom. Nikad nije bilo to, ali mene su isključili. Baš zbog ovih mojih stavova. Ja mogu da pričam. Mogu sam da pričam satima o jučerašnjoj vežbi, gde su perfektni ljudi, perfektna tehnika, perfektno, sigurno odrađeno, bez incidenata, sve to. Ali ne bih rekao, po meni je bitnije da kažem srž. Ali sa ogromnim nedostacima. Po meni je bitnije da kažem srž i da kažem uzrok. I zašto sam kritikovao i politiku? Rekao sam vam, dao sam i primer za Irsku. Dao sam primjer kod nas kako ne valja da se obruši politika, to svi znamo, i dao sam primjer kako treba da se radi da bi se išlo napred. Ali razno razni eksperti ne vole da vide pametni ljudi u svom okruženju. Po znacima navoda eksperti. To je tačno. Po znacima navoda, evo kao taj Radović. Samo da vam kažem, to je u svakoj profesiji tako. Kada je neko kvalitetno, mora zaista da prođe Golgotu dok ne dođe do svoje... I silu i haridbu mora da preživi da bi došao do svoje pozicije gde je posle nesalomiva, ali treba preživeti to sve što ste vi preživeli. Ali tako je, nažalost, u Srbiji. Meni je drago što ste vi došli na Gutin poziv da ispričate svoju priču, jer tako je u svim profesijama. Prosto čovek koji da ceo sebe u svom poslu uvek naiđe na takve neke kamičke u cipeli koje mora da pobedi da bi došao na svoju poziciju. Da li znaš šta mi je u ovom trenutku neverovatno? Šta kaže? Da je pukovnik Jeftović toliko strpljiv i ćutljiv da je to prosto nekako ne ide uz njega. A znaš kako sam ga smirila? Zato što sam mu pokazala trenutne rezultate. Ne, i pre toga je on veliko poštovanje iskazao prema gospodinu Dragiću. I, mislim, strpljivo čeka da kaže svoje iskustvo. Prvo ime, mlada damo, ne možete smiriti, kako ste rekli. Ne mogu, ali zato mogu šta, da vas iznervijem. Vrlo ste nekorektno to rekli, ajde da vam to odbijem na mladost. Nego dajte vi generala da čujem, on je u Nišu dole. Samo da kažem, mi imamo stalno razmenice, vi i ja, gledalci su na to navikli. Ja se uvek radom kad vas imam. Naravno, zato što vi iz senke odrađujete određene poslove. Iz senke? Da čujemo mi generala, pa ću ja ovaj... Jer, pazite, teško je pričati pored generala Zarića, zato što mogu i danas da budem sankcionisan. Aha, evo, ćete vi da ga pitate nešto? Pa ne, ja bi samo šlagvort njemu da se vratimo na ona stara dobra vremena i na ovo što je... Pa da li su bila dobra vremena ili... Stara dobra, iz vojničkog ugla, možda sam loše rekao, znači na ratna vremena kada je zaista ova Miletova priča potvrđena. Dakle, general je komandovao korpusom, general Pavković je komandovao armijom, a moja malenkost je bila operativac u toj komandi
I mi smo zaista sva ova znanja koja smo tada prvi put i videli preko Mileta Dragića i još nekoliko eto, pojedinaca mogli da primenimo i da vidimo kako čuvaju glavu. Dakle, vojnicima ne mogu se nikada zaboraviti ono što je govorio general i Mile, naravno o ovim simulatorima borbene tehnike. Znači, oni su, mi smo sa njegovim sredstvima praktično spasili preko 2000 komada, 2500, je li tako, gospodine generale? Zatim one čizme za protivpešadijske mine nagazne, pa onda druga zaštitna oprema i tako dalje i tako dalje. Ali pre nego što, kažem, general se kaže još po nešto, samo da dodam da ne slažem se s Miletom oko ovoga da je to bila ono što je on u Golgotu doživeo nakon 5. oktobra, da je to bio plod sujete. Naravno da je tu bilo i sujete i zavisti i mržnje ovih domaćih takozvanih političara toga doba. E, to je Mile bio plan. Znači, pazite, firma Mile Dragić je bila deo sistema namenske industrije one Jugoslavije. Prvo one velike, a zatim i posebno one srednje Jugoslavije. I naravno da je bio na oku ovih koji su ga hvali. Oni to tako inače rade. Oni te hvale, oni zaista iskreno odaju počast, ali plan je plan. Zadaci su zadaci i to je ta Golgota... Kako kontraobaveštajac, mislim, tumač. Pa nije to, slavite, mi smo se godinama, mi u vojsci smo se godinama bavili time, pogotovo oni koji su radili na kontraobaveštajnim poslovima. Dakle, samo da i time da u ovoj fazi, u ovom prvom javljanju završim, ako je plan NATO-a bio, dakle, ne samo da odratuje radi ratovanja ili da se takmiči sa nama, nego da pre svega vojske Jugoslavije kapitulira, da okupiraju Kosovo, pazite, to su zvanični ciljevi, on je onako figurativno rečeno ili, ne znamo, simbolički, i da se u konačnom odcepi Crna Gora. Obratite pažnju šta se dešavalo 20 godina, dakle u ovih 20 godina nakon toga. Mi smo ih tada zaustavili na tome i to ozbiljno zaustavili. I onda, sve ono što je imalo veze sa vojskom, posebno ovakve firme, to je moralo da se neutrališe ne samo iz tržičnih razloga, nego iz onih, ajde da malo karikaturalno kažemo, i osvetničkih razloga. Pa je tako išla i reforma vojske. Evo sada da pustimo generala. Da zaključnu reč. Ja bi još samo jednu rečenicu. Imaćeš i ti prostora za zaključnu reč. Pošto je ona ne bi dala, ti si mi gotovo tu garanciju. Volim što tako izgledam opasno. Gospodine generale, slušam. Mi bi vas zamolili da ovako kao zaključnu reč kažete nešto za naše gledalce, a i za Mileta i pukovnika Jeftovića. Pa evo, završna reč, ako se slažete u tri neke proširene rečenice. Pogledao sam jutro s ratni dnevnik pre 23 godine, a današnji dan je. Agresor je izvršio 208 avio udara na jedinice Prištinskog korpusa. Niti jedno sredstvo nije uništeno, niti jedan vojnik, borac ranjen. Uspeo je 100% da uništi sve lažne ciljeve, lažne mete o kojima smo malo pre razgovarali, ali i druge vrste lažnih ciljeva od PVC, materijala, plastičnih folija, drveta, još koje kakvih predmeta naše snalažljivosti. To je jedno. Drugo, odmah posle rata bilo je pokušaja sa strane van naše zemlje, dakle, pred svega zemlje NATO pakta, ali bilo je, recimo, sećam se iz Izraela, pokušaja da oni preuzmu opremanje naše vojske sa sredstvima zaštite, lične zaštite, maskiranje, ne znam čega, sve to govorim, zato što sam, eto ja, kao zamjenik načelnika generalštaba bio zadužen za opremanje kopnene vojske. Kada smo dobili te ponude, ja sam naredio tehničkom opitnom centru da izvrši testiranje i te opreme koje nam se nudi iz inostranstva, kao i naše opreme, između ostalog i opreme proizvodnje Mile Dragić. 21% je bila veća efikasnost naše lične opreme za zaštitu od onoga što je nudio NATO i što je nudio konkretno Izrael. I treće, sve ovo ima jednu veliku strategijsku dimenziju. Nije dovoljno reći samo
pa maskiranje, manevar, to jeste razumljivo za gledalce, ali u suštini takozvani informacioni rat koji se vodio i u elektronskom spektru, mi smo uspeli da se snađemo u tom ratu koji je za mnoge i naše i vaše gledalce i teško razumljivo. Samo da kažem, uz pitanje, kako je moguće to jednom opštem elektronskom ratu da se komande, kada su svi objekti komandovanja uništeni, kada su sve pošte uništene, kada je totalno elektronsko ometanje u tom elektronskom spektru, kada se vidi i svemir, ne samo iz kosmosa, ne samo iz svoje atmosfere, ta ratita vojska, u stvari oni ne vide ništa, oni ne čuju, što čuju oni ometaju, a ipak za sve vreme rata, komanda Prištinskog korpusa je efikasno komandovala svojim jedinicama koristiti sredstva, tehnička sredstva za prenos podataka. No, o tom drugom prilikom. Dakle, hvala vam, generale. Moja zaključka priče završava se sa još jednom zahvalnošću. Hvala vam puno, generale. General Lazarević je bio naš gost ovoga jutra na ovu temu. Kažite, gospodine Pukovniče. Ne, samo bih hteo da samo jednu rečenicu da kažem, da jedna mala opština sa juga Srbije, Babušnica, iznedrila je ovakvog srpskog heroja koji je rame uz rame sa Stepom Stepanovićem, Radomirom Putnikom i najvećim vojskovođama srpskim. Samo to da podsjetim. Upravo tako. Upravo tako. Samo da završimo onu priču. Ja imam pitanje za gospodina Dragića. Onaj strateški moment. Dakle, posle 5. oktobra, dakle, sledi ono što su oni nazivali reformom vojske. To je rasturanje vojske. Tako je. Znači, jedna potpuna razgradnja i bukvalno kopiranje onoga što su nam stručnjaci NATO-a doneli tada u zemlju. Ali tako da ta nova vojska bude brojčano mala, pod izgovorom da će biti tehnički i tehnološki opremljena, jedan potpuno nebitan faktor na Balkanu. Znači, oni su nas iskusili kao ozbiljnog protivnika. I to što su zvali reformom, zaista je bilo razvaljivanje, ali ne samo tehnike. Pazite, mi smo dezangažovali preko 800 tenkova. Dobro, napravili smo najveću tenkovsku. Preko 3000 artiljerijskih oruđa i tako dalje. Smanjili smo brojno stanje vojske, to je bitno o čemu govori Mile. Pazite, imali smo 110.000 vojnika u rat, u miru. 458.000 u ratu. Svedeno je, evo sada imamo nekih 20.000 u kopnoj vojci, nema ni toliko. Dakle, to je ono što je NATO radio. Namenska industrija toga doba je bila, oni su je posmatrali kao sastavni deo sistema odbrane. Pazite, jedna stvar je vojska, druga stvar je sistem odbrane. I šta je možda najveća posledica tog njihovog reformisanja, koje smo mi slepo slušali? Sećate se onih generala John Moore, Bicka, zatim... A sećamo se i penzionisanja. Amadea Votkinsa i tako dalje. Govorimo o stručnicima koji su tu dolazili. Od onih sastanaka u Moreviću pa nadalje, kada oni 15 godina ranije projektuju da Srbiji ne treba više od 15 generala, da ne treba više od... Čak je tada bilo ovako i stavo. Šta će vama tenkovi? Pa mi ćemo da vas branimo i tako dalje i tako dalje. Ali šta su oni tada uradili? Oni su bukvalno, ono što se zvala civilna kontrola vojske, pazite, koja je postojala još u vreme Josipa Broza. Vojska nikada nije bila element društva koji sama sebi komanduje. Uvijek je postojao komandant. Komandant je predsjednik, nije vrhovni komandant. Predsjednik je predsjednik i u miru i u ratu. To je vrlo pežurativno. U vlakačke i tako dalje. I sada šta se desilo? Civili su preuzeli ozbiljna stručna pitanja o kojima govori Mile. I zato on sada, da im kažem zbunjam, da on to zna. Kada se jedino u vojsi, u sistemu odbrane, pa čak nešto malo i u MUP-u, civili petljaju u ono za što prvo nisu stručni, nisu nadležni, nemaju nikakvog iskustva. Što nije slučaj u svetu. To nam je, dakle, zapad, nam je to i zato imamo ovakvu konfuziju. Zato imamo ovako, do dana današnjeg, ovako stanje gde se vrlo, vrlo specifičnim pitanjima, kao što su odbrambena pitanja, vojna pitanja, opremanje vojske, brojni drugi aspekti koji su vrlo karakterični, bave civili koji veze sa time nemaju i njihovi pomoćnici, pa smo od civilnog, tog, da kažemo, kontrolisanja vojske i demokratizovanja, došli do partijske kontrole vojske. Dakle, vrhovi ministarstva su bukvalno partijski, a stručnjaka nema. Gde ste videli? Samo jedan general je podignut iz penzije. I to opet kao civil. To je sadašnji državni sekretar Živković. 100 i nešto generala je penzionisano u periodu od 5. oktobra do 2008. godine. Gde su?
Nema ih negde. Hoćete da kažete da ne može niko da vodi vojsku, niti da ko nije prošao teren. I ovakve firme koje su radile za vojsku, pazite, mi smo imali prehrambenu industriju ozbiljno, imali smo mnoge druge grane industrije koje su snabdevale tu ozbiljnu vojsku, ne mogu da dođu do izražaja, jer onda dolaze ovi partikularni interesi i ovo partijaš. Imam pitanje jedno za vas, koje je vezano za budućnost, jer ja najviše volim da se bavim budućnosti i onim što nam dolazi. Je li imamo mi kadrove koji će da obučavaju mlade koji dolaze sada na ta mesta kao nekada? Ovi koji su već u penziji. Dakle, ko će da obučava sad mlade kako se koriste ti tenkovi, kako se koristi ta oprema? Je li imamo mi te kadrove? Evo, samo da vam kažem. Prvo mislim da je to pitanje možda više za pukovnika Jeftevića, ali evo, reći ću vam ja samo. Ovo je vrlo osetljivo pitanje. Ovo je pitanje nacionalne bezbednosti. Mislim da i vrhovnom komandantu, predsedniku, serviraju poput ovoga lažne informacije. On daje da je naša vojska nikad nije bila jača. Molim vas, sad imamo 10-15 hiljada vojnika. Koliko tačno? Ima više formacija. Ali pod oružjem. Ne pričam 30 hiljada u ukupno brojnosti. Da, da, nego pričam pod oružjem. Ljudi, ne može se Srbija braniti sa toliko ljudi. Za vreme rata bilo je 458 hiljada ljudi u prvom pozivu. Bilo je još 2 miliona spremno za drugi poziv pod oružjem i bilo je oružje za to. To je 2,5 miliona. S tim količinom ljudi se može braniti naša Srbija. Sa 15 hiljada ljudi pod oružjem ne možemo ljudi. To mora da budemo svesni. Ali objektivno ide se na to da se uvede redovan vojni rok. Apsolutno. Jel misle da treba uvesti redovan vojni rok? Apsolutno. Ne kao što je bio. Dobro, sa nekim izmenama modernim. Apsolutno, apsolutno sam za to i narod je za to. Pričat ću vam sad i za to kad je Šutanovac uveo. Tad sam bio i rekao sam, pa zašto to radiš? Treba da bude vojni. Kaže, ne, ko će glasati za mene, izgubit ću glasove. Pogledajte, on rizikuje bezbednost, nacionalnu bezbednost. Samo da bi ostao godinu ili dve dana duže na vlasti. Ljudi, pa to je strašno. To je po meni vela izdaja. A on je izvršavao zadatke, Mile, nije on ništa rizikovao. Uživajte vi oko toga. Ja mislim da je on teo da produži sebi vlast. Mi moramo se izvući iz partnerstva za mir. Moramo budemo zaista nezavisni u sklopu toga i vojska. E onda ćemo moći da razvijamo sistem odbrane. Ovako nam oni sve diktiraju. Znači, i koliko će nas biti, kakvi ćemo biti, kako ćemo biti organizovani. Moramo da vratimo stare ratne formacije, odbrambene, to su armije. Moramo da vratimo divizije, ako ne možemo korpus i tako dalje. Dakle, mora da se napravi organizacija vojske, primerena, ne samo našim znanjima i iskustvima, nego i tradiciji, ali i vojno-geografskoj proceni. Pa tek onda razmišljati o uvođenju vojnog roka. Šta sad, uvesti vojni rok, maltretirati mlade ljude? A zašto ih maltretirati? Ne, čekaj, druga stvar, trening, to je u redu. Ne, znate šta kaže, ovdje ćemo da se složimo, gospodin Jeftović i ja. Ne, čekaj, ja sam prvi za vraćanje vojnog roka. On nije ni ukinut, on je samo suspendovan. Dakle, storniran, što bi se reklo. Međutim, moramo da znamo šta sa njima, Guto. Uvežbavanje radi uvežbavanja, to je dobro ovako, ali to možemo i preko fudbala da ih treniramo. Dakle, mora da se vrati vojska tamo gde je bilo mesto. Ako dozvolite, ja bih rekao samo malo. Prvo, za ovako važno pitanje mora se napravi tim ljudi koji će da naprave strategiju sve to, da se izanalizira sve. Za vojni rok ne bih ja da bude nikako kao što je pre bio, to se pokazalo i neefikasno. Ali, kao poput švajcarskog, gde ljudi u svome mestu idu 8 sati prve godine 6 meseci, druge godine 4 meseca, pa tako da ide. Prvi put se ne slažem sa vama. Efikasno malo pre nas hvala. Prvi put se ne slažem sa vama. 99 imamo naučni dokaz da je to bio izuzetno efikasan sistem. Druga tema, a stigli su nam i novi gost. Možemo da unapredimo uslove. To će da bude naredna tema vikend jutra na Happy-u. Ali ja sam za obavezno. Ali ne da ide da država plaća mene da ja idem u Niš. Neko, zašto ja ne bi uzrenjen da služim? Tu idem. I tu me obučavaj. Prvi put se s vama ne slažem. E, tu ćemo da stanemo. Tu ćemo da stanemo, gospodine Dragiću. U nekoj narednoj emisiji vi ćete biti naš opet gost. A naravno, ako budete želeći... Zbog rejtinga. Sa velikim zadovoljstvom, ako budete smeli da me pozovete. Da, hvala vam puno. Ovo je bila tema koja je interesovala celu Srbiju. Generale, generale! Pozdrav, generale. Hvala vam puno. Možda ima generale još nešto da kaže. Izvolite, gospodine Gele. Pustite vi i ovo, ona gleda samo rejting. Hvala puno, generale, gospodine Jeftoviću. Kada vi budete bili voditelj i urednik jutarnjeg programa, moći ćete tako da se ponašate, a kada ja budem bila u vojsci, ja ću slušati vas. A možda sam ja već i... A kad budem bila u vojsci, ako budu žene mogle da idu u vojsku, ja ću se prva prijaviti, ja ću vas tada slušati, a u ovom slučaju vi slušate sada mene. Idemo da Hetove.
Kako se pripremaju terorističke akcije i ko stoji iza njih, od islamskih, albanskih kao i međunarodnih? Kako se naša služba borila protiv ustaških terorista? Koja je bila namera ustaške emigracije u formiranju Tuđmanove Hrvatske? Kako je ubijen ambasador Rolović i zbog čega? Zašto je 50.000 ljudi bilo na sahrani ambasadora Rolovića? Otkriva bivši obaveštajac Božidar Boža Spasić koji je napisao i knjigu o operaciji Lasica. Boža Spasić ekskluzivno otkriva neke informacije koje nije govorio nikada do sad. Za koji minut? Za koji minut? Ne menjajte kanal. Nastavljamo. Vrlo interesantna priča. Za koji minut? Boža Spasić. Operacija Lasica.